Malo muzike u prvom jutarnjem programu u Srbiji, velikim solističkim koncertom u Velikoj dvorani Knjaževačko-srpskog teatra u Kragujevcu. 6. novembra vokalna solistkinja Milena Lazarević obeležit će dosadašnji umetnički rad i stvaralaštvo. Solistički koncert održat će u pratnji umetničkog orkestra Trag Balkana pod upravom Dejana Ognjanovića iz mnogobrojne goste i naravno bogat kulturno-umetnički program. Milena je i naša gošća ovoga jutra, Milena Lazarević. Dobro jutro i dobro došla. Dobro jutro, Milena. Hvala, bolje vas našla. Hvala vam na pozivu. Kako je vokalnim solistima ovako rano da ustanu? Pa kad nešto volite, onda uopšte nije teško. Tako je, ništa nije. Doterali, apsolutno ispoštovali sve što treba da se ispoštuje. Divni izgledate. Milena, vi ste rođena Kragujevčanka i evo sada svoj veliki koncert priređujete upravo u svom gradu. Da li ste nekako osjećali to kao nekakav dug da upravo svojim sugrađanima priredite ovakav jedan spektakl? Pa prosto slavim jubilej, slavim 10 godina umetničke karijere i prosto gde bi drugo nego prvo pred svojim sugrađanima održala solistički koncert. Ja planiram da taj koncert prenesem naravno i u Beograd i gradove širom Srbije, ali eto, potrudila sam se da taj projekat prvo ajde vidi publika, poštovaci u mom gradu, ljudi s koje sam odrasla, tako da eto, bit će mi drago ako mi se pridruži 6. novembra, ja sam sigurna da hoće. Da, i sve to pod okriljem projekta muzika kao govor emocije. Tako je. Verovatno ne želim da uopšte licitiram, gotovo sam siguran da si neko ko povezuje tu emotivnu stranu svoje ličnosti sa muzikom koju izvodiš. Pa tako je. Ja volim da kažem da će to biti veće emocija i tradicije, pošto je koncert koncipiran tako da se sastoji iz dva dela. Prvi deo koncerta obuhvata internacionalnu muziku, muziku Rusije, Italije, Španije, bit će tu jedan potpuri filmske muzike. Prosto, to su najlepše ljubavne pesme gde jednostavno morate ih doživjeti, morate tu emociju preneti na publiku. Dok drugi deo koncerta je čista tradicija Balkana, tradicija Srbije i okolnih zemalja, gde ćemo, ajde da kažem, proći kroz Šumadiju, Vranje, Kosovo, Vojvodinu. Također nećemo zaboraviti Makedoniju, Bosnu, Crnu Goru. I prosto to je neki spoj, ajde da kažem, svega onoga što sam radila u prethodnih 10 godina. Da, eto, na solističkom koncertu 6. novembra publika će imati prilike da čuje pesme različitih žanrova. Ovim koncertom okupljaš i poštovaoce, ali i kolege. Jedna od tvojih kolega koja će sa tobom nastupati jeste Merima Njegomir. Tako je. Pre, evo, već 10 godina ima kada sam polagala audiciju za radio pevača, gospođa Merima Njegomir je bila predsednik žirija i eto, ja moram da kažem da sam imala tu sreću da od samog početka učim od najboljih, prvenstveno od gospođe Njegomir, zatim od mnogobrojnih vokalnih solista i instrumentalista koje sam upoznavala tokom saradnje sa njom i meni je jako drago da eto, ona će biti specijalni gost na mom koncertu, ali moram reći da pored nje samo na sceni bit će i mnogobrojni moji prijatelji, pre svega prijatelji, ali umetnici i takođe vokalni solisti Radio Beograda, to su Vesna Dimić, Biljana Trpetković, Dejana Đekić, Tatjana Popović, instrumentalista Marko Lazović i vokalni solista Đorđe Svilkić. Da. A ti kao vokalni solista Javnog servisa Srbije i Radio Beograda, verovatno imaš nekako posebnu odgovornost, nekako verovatno je to čast biti glas jedne državne institucije. Definitivno, definitivno velika čast i prosto ja gledam uvek da se trudim da nekako sve to opravdam. A eto, vidit ćemo posle 6. novembra da li sam uspela u tome. Da. Da, učestvovala si na brojnim koncertima, između ostalog u Kolarčevoj zadužbini, Madlenijanom, u Narodnom pozorištu, evo i na festivalu Carevčevi dani. Uspešna si u interpretaciji mnogih narodnih pesama. Imaš li omiljenu pesmu možda ili omiljenog pevača? To je jako teško da kad vas pitaju, kad pitaju jednog vokalnog solista da li postoji omiljena pesma ili pevač, teško je dati odgovor na to pitanje. Ali mogu vam reći da mi je omiljeni žanr tradicionalna muzika. Da, dobro. Evo samo za kraj, nekako insistiraš i mi kroz ova pitanja na tom terminu vokalni solista. Je to isto što i pevačica?
Pa, ja mislim da ne. Zato te pitam. Ja mislim da ne. Pa, ta gde sad... je razlika? Šta znači vokalni solista, onda šta znači pevačica? Pa ja sebi i svoje kolege... Vokalni solista zna da peva, a pevačica ne mora da zna da peva. Ne, ta, ne, to je to. Jasno ne, ne, mi je sve. Obradit ću se. Zašto? Pa ja sam rekao. Mislim, to je okej. Okay. Vokalni ne, solista... Sajde da kažemo da se vokalni solisti bave umetnošću pretežno. Da, dobro. Eto, ti si samo lepo to uvila. Ja sam rekao što je suština. Suština, plastično da. Mislim, jasno. Tako da... Hvala ti veliko. Dobro, hvala veliko. Hvala. Milena, malo se i šalimo, ali hvala ti svakako na izdvojenom vremenu što si bila naša gošća ovoga jutra. Vokalni solista, odnosno solistkinja, Milena Lazarević, naša gošća ovoga jutra.